Dragi gledaoci i slušaoci, dobrodošli u novu epizodu podcasta Biznis priče. Ja sam vaš domaćin Vladimir Stanković. Pre nego što najavim današnjeg gosta, imamo jednu novost, a to je da nam se priključio novi partner pored kompanije Quantox. Priključio nam se i startup Connect the Dots iz San Francisca, koji menja način na koji ljudi kontrolišu i kreiraju svoje profesionalne mreže. Nedavno su uzeli investiciju od 15 miliona i trenutno šire svoj tim i kancelariju u Beogradu. Ima dosta otvorenih pozicija, a sve možete vidjeti na linku u opisu ovog podcasta, bilo da gledate ili slušate. Ako niste pogledali epizodu sa njihovim kuosnivačem Lukom Trikićem, brzo na kanal i pogledajte epizodu. Neko skaliranje, postavljaj dalje neki ono level. To je to, ako ćemo da krenemo. Prije za dole. Apsolutno, da, da. Učite iz grešaka. Biznis priče. Nastavljamo sa startup pričama. Danas u gostima imam kosnivača jednog od najuspešnijih startupa za koje se procenjuje da će biti možda i prvi unicorn, prvi jednorog startup iz ovog regiona. Do sada su uzeli 20 miliona dolara u investicijama, prave rešenje na blockchainu. U pitanju je Milan Tekić iz startupa Tenderly. Milane, dobrodošao. Hvala na pozivu. Ćemo da krenemo od ranih radova. Šta ste radili? Završio si računarski fakultet? Zapravo nisam. Nisi završio računarski fakultet? Kako nisi? Pa nisam. To je neko, mislim, svi smo mi išli na računarski fakultet od kod snimača, ali nekako za sada još niko nije završio. Ja možda imam najmanje staža na računarskom fakultetu. Ja imam jedan semestar. Jeste vi? Ali uspješ. Pa to je to. Vi ste gledali ono Bill Gates napustio i to je to. Idemo mi, a? Pa ne, nije to. Mislim da u tom datom trenutku mi smo radili smo u firmi koja je bila tri sprata iznad fakulteta i onda je nama to bilo... Koja je to firma? Možemo da je spomenemo. Naravno, možemo da Devanu i mislim da ćemo spomenuti sad kroz ovaj uvod dosta, ali tada je, pošto je računarski fakultet je na Trgu Republike i Devana je tada bila na 9. spratu, računarski fakultet na 6. onda smo, mi smo još pre fakulteta radili, onda smo bili u fazonu, ma da, kao fakultet, 3 sprata dole, lagano, mi ćemo samo da se spustimo, kako god je predavanje, spustit ćemo se dole, sve u redu. Naravno, i oni su nas podržali u tome, naravno, idite na fakultet. Međutim, ono što se desilo, znaš, ono, imaš neki problem, radiš nešto i kao sad imaš da biraš, daj ću da slušam predavanje iz linearne ili ću da rešim ovaj problem koji me jako nervira, pa kada rešit će ovaj problem. I onda mislim da je tako polako smo prestali da idemo na predavanja i sve, ali evo, pohvala za mog drugara Bogdana, on je izdržao najduže, on je dogurao do 4. godine. Pa dobri ste. Prosik je dobro. Vi krenete ono na fakultet, ali završite u firmi. Pa da. A jeste se upoznali ekipa, jeste se upoznali pre fakse ili ste se na fakultetu upoznali? Upoznali smo se, pa Bogdan i ja konkretno se znamo iz osnovne škole. Ja kad sam se vratio u Srbiju, učiteljica je smestila mene odmah pored njega. Ja sam seo pored njega i kao, upoznajem neku osobu. I onda ona samo skapirala na nekom trenutku kao, ja sam tebe stavila pored njega, on mnogo ružno piše, i onda me premestila od Bogdana. tako je krenulo naše prijateljstvo, evo sad 16-17 godina smo najbolji prijatelji. U srednjoj školi smo upoznali Andreja i Nebojšu smo zapravo onda samo, upoznali smo u Devani. I onda šta da upisujemo, volimo programiranje, računarski, a pre toga ste radili pre fakulteta? Kodirali ste. Da, mi smo radili, mislim, započeli smo našu tu neku prvu priču još u srednjoj školi, to je bilo, svi smo igrali igrice, znaš, provodili smo previše vremena, i više nego što bih volio da priznam, iako oni imaju te metrike, bolje da ih ne objavljujemo, ali u toku srednje Bogdan je išao u računarsku gimnaziju, i onda, a ja sam išao u 5. gimnaziju, i onda je, ja nisam imao neki dodir sa programiranjem, i Bogdan je imao želju, kao ajde da naučiš, i onda je meni, prvo je Bogdan krenuo da me uči i onda je se pojavio neki kurs kako da se napravi igrica koju je predvodio Sergej Grivcov koji bi kasnije i bio naš mentor i šef u Devani.
Ovaj, onda je on tu, tu, mogu da kažem da sam ono tu zapravo ušao u to u programiranje, naučio dobru većinu i logični sled je neki bio i sledeće šta je, pravimo igricu. I onda smo krenuli da pravimo igricu, našli smo neki coworking space, tada je coworking isto, nije bio toliko koncept, znaš, bilo nešto veoma novo, kao kako ti iznajmljivaš jedan sto. Ovaj, i kao napravit ćemo igricu. Na kojoj tematike igrice bila? A bila je neka ratna, ratna strategija, ove, nije toliko bilo zanimljivo, ali znaš, ono, svako je nešto drugačije radio i naravno ta igrica je propala, onda se ispostavilo da nismo imali pare da platimo prostor, bili smo u dugu čoveku, ove, mislim čovek je ispao krajnje korektan i dan danas smo s njim u kontaktu, mnogo mi je drag prijatelj. Ove, iz toga je izraslo jedno veoma lepo prijateljstvo, ali ono, de facto mi smo trebali da ono, damo neke pare koje smo bili, onda kao kako ćemo? Pa kao možemo a to da... je znači period srednje škole još? Da, to je period srednje škole, to je 2013. godina. Leto 2013. kao, eto, leti imamo vremena. I onda smo krenuli kao, ajde da vidimo freelancer, kao da nađemo, da pravimo neki sajt, pa smo onda pravili neku socijalnu mrežu novu. Ove, uglavnom, uspeli smo to da odradimo i šta se desilo, pošto je to coworking space, to je bilo još par ljudi koji su ono, orbitirali, dolazili. I taj vlasnik coworkinga je onda bio... preporučio nas nekome i onda je krenuo taj neki network efekat kao evo su neki klinci koji ono, nisu najbolji na svijetu, ali dosta se cimaju, znaju ono, da rade nešto i kao mogu da pomognu ljudima da se ne zna napravi na početku sajt, onda neka Facebook aplikacija i sve to i onda smo kao, e, mi mislimo da od ovoga ima ono, kao nešto, ajmo napravimo našu prvu firmu. I tako smo eto, nekako napravili našu prvu firmu, ove, radili smo kao što se rekao, najviše sajtove i sve to, mislim ništa značajno i nije neka kinta, nego nama je bilo prezanimljivo, imali smo kancelariju, znaš, našu prvu, onda ono, imali smo negde da idemo pre i posle škole, radili smo neke sulude sati, ali ono, bilo je baš zanimljivo iskustvo, dosta ljudi smo, dosta zanimljivih ljudi smo upoznali u celom tom periodu, tako da, eto, tu smo se formirali, ja i kažem, najviše Andrej, Bogdan i ja, jer smo mi tu još bio tadašnji četvrti član, Lazar Travica, ovaj, s kojim smo, eto, sve do nedavno uvek smo bili u istoj firmi, uvek smo radili zajedno i ono, job hopovali zajedno, što bi se rekao. Ovaj, eto, tu sa pričom Tenderlija, prvi put smo se odvojili od Lazara, koji bi beskrajno nedostaje, ovaj, i onda... u Devani je došao i Nebojša. I onda ste završili u Devani, znači krenuli ste taj svoj poduhvat i završavate u Devani. Da, bilo je, mislim, mi smo, aj kažemo, dve godine furali tu neku našu prvu firmicu, mislim, ako nije ništa ozbiljno, ali u uporedu smo i dalje se, na primjer, takmičili po hakatonima, nekako, ja mislim da kroz našu karijeru hakatoni... Da objasnim samo ljudima za koje nisu iz struke, da, ono, šta je hakaton? Hakaton je 24-časovno takmičenje u programiranju, primarno, ali gde je cilj da se za tih 24 sata zada se jedna tema i na tu zadatu temu se osmisli ceo proizvod sa ono, nekim biznis modelom i da se napravi aplikacija koja radi, ovaj, ključna stvar da radi, i da se onda prezentuje pred žirije. I to sve treba da se uradi kao 24 sata i onda to ima ono, nespavanje, Red Bull i sve to. Ove, mislim, mi smo došli na kraju do jedne formule kako se osvajaju hakatoni, ali ove, to je nama bilo tad baš zanimljivo, jer ono, mislim da je to čak krenulo od Nordeusa, koji je prvi imao one hakatone za igrice. I nama je to bilo zanimljivo, ne znam, tad si mogo, ono, tad ja mislim da nije bilo na tržištu, znaš, ono, odeš u Telenor, kupiš iPhone, ali ako odeš na Nordeusov hackathon, ti možeš, ono, prva nagrada je iPhone, znaš, i onda to bilo kao, wow, znaš, te možeš da dobiješ tastature, miševe, monitore. A vi geekovi, ono, to je to. Pa da, nama je to bilo, ono, kao strava, znaš, i kao, ajmo da se takmičimo, i uglavnom, ono, kroz celu karijeru smo išli, i u ovom slučaju bili smo na hakaton od računarskog fakulteta i tu smo napravili neku veoma optimističnu aplikaciju gde su nama svi žirija rekli, kaže, ako vi ovo stvarno napravite što vi hoćete, kao za 24 sata, svaka vam čast. Ove, i mi smo stvarno gurali. Na kraju, naravno, nismo uspeli, uspeli smo možda 40% toga što smo hteli i došli smo na
da predstavimo i sad svi razočarani, znaš, kao, pa ono, mislimo, napravili smo odlično tehničko rješenje, ali kao nismo uspeli i oni kao, kao nije problem, kao, i onda dobili smo drugo mesto u stvari. I onda nešto mi pričamo posle sa žirijom i dolazi nam Sergej i kaže kao, pa vi ste zapravo imali kao najbolje tehničko rješenje, ali nije problem što ste kao imali najbolje pa kao prvi, nego kao, ono, rekli ste, čak i pred sami kraj ste rekli da ćete završiti nešto i kao zato ste dobili drugo mesto, ali zbog tog hakatona posle nama prišlo Devana, tada Ivan i Sergej su nam prišli i kao rekli, ajde vaš četvorica da pređete kod nas kao tim, ono, zajedno. Što ja mislim bio je dosta veliki rizik za njih. Koliko ste tad imali godina? Imali smo 20 i 19 godina. Znam zato što kako smo došli u firmu, par meseci kasnije bio je Bogdanov 20. rođendan i onda, znaš, on je doneo tortu u firmu, jako ima, ono, svećice piše 20. I tadašnji vlasnik Devane, Vladimir Prelovac, ako prolazi pored i vidi, ono, kao, začuđen, kaže, mi imamo ljude 20 godine u firmi, znaš. Tako da, ono, dali su nam veliku priliku i ono koja je zapravo za nas onda bila odskočna daska. E, pa to je zanimljivo za cijelu vašu priču, ono, i taj značaj te firme i koliko se u toj firmi kasnije, u nekim koje ćemo spomenuti, negovalo to preduzetništvo i koliko se to poguralo, pa možemo da pređemo, ono, već na sledeću fazu kada se Devana prodala Go Daddy-u, je li tako? Mm-hmm. I onda gdje vi prelazite? Ili ima još nešto zanimljivo iz tog perioda? Pa verujem da ima, ali ono što... Pa ne, Devana je bila, kažem, formativna, ne samo u tom smislu, kao, mi smo, ne znam, bili izloženi odličnim mentorima, i znanju i prilika, ono, tehnologija samo, već i sama mentalitet firme. Ja mislim da je ona na kraju dana... Devana ima neku neverovatnu priču, ne zbog njenih uspeha, što je, mislim, naravno to dosta znači, ali meni ovako barem je kakav su oni mentalitet gajili i kakvi su ljudi na kraju dana bili u toj firmi. Ono što se kod njih, šta se kod nas tada propagiralo, jeste ta neka radikalna transparentnost, što, znaš, nama je to bilo prvi susret sa ozbiljnom firmom i kao mi smo u startu krenuli sa tim, ali shvatamo da to nije baš toliko normalno i radikalna transparentnost. Šta znači to u praksi? Pa to počinje, ajde kažemo, najosnovnije, ne znam, plate su sve transparentne, rangovi su transparentni, znaš svačiju platu, ono kako, znači, se... Znači, znaš direktor koju platu ima, koliko... Da, i to je čak, ono, išlo do te tačke da, ono, Devana nije bila samo unutra javna plate, nego su i eksterno javne plate, znaš, im bio je blog post koji je napisan i kao, evo, su plate u ovoj firmi. Ali nije tu stajalo, bilo je i u informacijama koje se dele, ko sve učestvuje i dosta je otvoren karakter bio, ne znam, o toliko da delili su se financijski izveštaj, koliko smo zaradili, koliko smo potrošili, koliko je otišlo na šta, znaš, koji realno kad si junior i tek počinješ, tebi to nešto ne znači, znaš, možda, ono, skeniraš informacije, drago ti je što je to neko podelio, ali, na primjer, baš onda kad smo krenuli tenderli, ono, kopali smo iz malog mozga kao, koliko beše Devana trošila na ono, i onda imaš referentnu tačku odjednom, znaš, kao, 4-5 godina kasnije ti u stvari koristiš informacije od tada, znaš, kao, na 24 ljudi, da, sećam se, troškovi su bili otprilike ovo, znaš, kao, i kada radiš planiranje, zapravo ta radikalna transparentnost u svemu je dosta, nisi svestan u datom trenutku šta te informacije koje se dele tebi znače, ali ono, kroz vreme i mi sad, ono, u našoj firmi shvatamo šta je Devana tada radila, tako da, ono, eto, to bi možda naglasio kao jednu od najbitnijih stavki iz perioda Devane. Možda i najveći, ono, rekli smo, ok, ti uspesi, međutim, ti uspesi ljudi koji su radili u tom okruženju, koliko je tu uspešnih preduzetničkih priča nastalo. Ne znam da li postoje neka firma tog ranga koja je iznedrila toliko preduzetnika koji su uspešni u svojim oblastima?
Pa i opet kažem, mislim da je najvećim dijelom zbog ono, njihovog pristupa i koja ono, njihov, znaš, nije bila toliko okrenuta, e, ajmo novac, pare, ovo, nego ono, ajmo da razmišljamo i o ljudima u firmi, više, dosta je brinulo o svojoj kulturi, tako da mislim da ono. Šta se desilo kad je GoDaddy kupio? Pa to je već ono, krenulo, mislim, standardno, da počela je da se menja kultura, znaš, pa ovo je bio startup, dosta je bio opušteniji, mislim, opušteniji u, kažem, nekim procedurama i ono, koliko su stvari definisane do kraja u tom smislu, i onda kad je došao GoDaddy, naravno, to je već ono, to je svetska firma, ima svoje neke sisteme kako se nešto radi, i onda, mislim, ono, na početku je čak bilo ono blokada nešto, neke stvari nismo mogli ono da platimo, ne znam. Ali ono, i dosta je korporativnije, znači. Ali opet, i to nam je dosta značilo, zato što smo videli kako funkcioniše ogroman sistem, znaš, mi smo bili jedan inženjerski tim sve do tada, znaš, i u tom trenutku kao odjednom si izložen gomili drugih inženjerskih timova, vidiš kako cijela firma funkcioniše, kako onda funkcioniše kada ono, inženjerstvo sarađuje sa ono, većom marketinškom ekipom, letili smo u Ameriku, videli smo kako izgleda ono, rad u Americi i sve, tako da ono, bilo je isto dosta zanimljivo i ono, dosta smo iz toga naučili, ali na kraju dana shvatili smo da za nas u tom datom trenutku to možda nije najbolje okruženje ili okruženje u kom mi želimo da budemo tada. Ove, svakako ono, tu su i dalje ono, vrhunski inženjeri i dalje probleme koje oni rešavaju su stvarno zanimljive, ali nama ono, i sada i dalje ono, prije nam drugačiji tempo, na primjer. I onda smo u tom trenutku, već kad smo davali otkaze u GoDaddy, tu je pokrenuta ideja Tenderlya, vera smo, ono, kroz ceo period mi smo konstantno učestvovali u hakatonima. Osvajali ste hakatone? Pa da, obično je to bilo, prvo, drugo, treće, prvo, drugo, treće. Razvili ste sistem kako da izvučete što više iz tih hakatona, kad ste se delili na... E da, mislim da sad možemo da podelimo, s obzirom da više ne učestvujemo. U stvari, cela poenta je ne da ne spavaš cijelu noć, jer to traje 24 sata, nego obično počinju ili ono popodne ili oko podneva, zapravo je trik da spavaš. to je posljednjih x hakatona, skoro svaki je bilo ono, u ponoć 11, mi odemo kući da se naspavamo, probudimo se ujutru sveži, sve ono normalno, vratimo se i iščukamo šta nam je preostalo. Shvatili smo da je to 10 puta bolje, jer ono, imamo više energije. I produktivni ste. Da, i to nam je ono bio, aj kažemo, naša formula kako da osvojimo hakaton. A čak imali ste situaciju kad ste se delili na dve ekipe? A da, to je bilo u jednom trenutku kad nas je bilo previše, pa smo se, pošto je hakaton limitiran na 4 osobe, onda smo morali da se podelimo, kao jedan ima 3 ljudi, drugi ima 2 ljudi, u oba tima po 2 ljudi koji ono, kucaju program, i onda se ono, takmičimo se sa 2 programa i jednom nam je uspelo da uzmemo obe nagrade. Od 3 nagrade uzeli smo 2, ali obično bi da uzeli makar jednu. I nastavljate sa hakatonima i ideja Tenderlya se rodila. Šta je Tenderly, šta je tadašnja ideja bila? Tadašnji Tenderly je nastao od, mislim, donekle i ime vuče, ali je bio blockchain proizvod za javne nabavke, odnosno procurement, to je tendere. da budu na blockchainu, znači da se transparentizuje to i da se cela korupcija koja postoji oko tendera, da se to reši blockchainom. A ko je bio u tom trenutku blockchainu? Jeste, Andrej je bio, ko je bio ono najzagriženiji za... Tada je Nebojša bio. Nebojša. Nebojša je bio najviše u blockchainu, on je čak pre nas dao otkaz da bi prešao u blockchain firmu i da se bavi blockchainom. Tako da je Nebojša je bio sa tom ekspertizom i mislim, ja konkretno nisam bio na tom hakatonu gde je rođena ideja za prvu inicijalnu verziju Tenderlya sa tenderima, ali Andrej i Bogdan su ono išli sa stavkom da dokažu Nebojši da je blockchain sranje. I blockchain ne može da funkcioniše i blockchain... I
napravio se ovaj, ta aplikacija, onda je bilo kao, pa ovo ima smisla. Ovaj, i onda je pokušano nešto sa tom platformom, međutim, to je, aj kažemo, GovTech, ovaj, nešto što je vezano za države, nabavke, mislim da je i dalje, ono, dan danas mislim da je, ono, nije to nešto što može tek tako lako da se progura, ono, iz privatnog sektora, mora da dođe od javnog sektora. I onda je bilo kao, ok, šta možemo da radimo? Šta je zapravo ono neki proizvod? Hoćemo da napravimo neki proizvod i šta je nešto što ono kao možemo da zapravo da radimo? I onda smo razumijeli... A da bude na blockchainu? Pa nije bilo toliko, ali zapravo jedna stvar je ono, i onda smo razmišljali i onda smo shvatili, pa čekaj mi dok smo, ova ideja je još nastala tada na hackathonu, ali ono kao kad smo razmišljali bilo je, pa čekaj, ono kao, mi smo imali baš puno problema razvijajući na blockchainu kad smo radili inicijalnu verziju Tenderly-a i shvatili smo da stvari i alati koji postoje u današnjem svijetu, što ono u standardnom programiranju što se zove kao web 2.0, u web 3 kao ne postoje, znaš, ako neki program pukne, što je ono svakodnevnica svuda, ti inače možeš da saznaš kroz par minuta gde je nastala greška, ovde moraš da provedeš 3 sata. Gde je Andrej jednom došao, Nebojša, i pitao ga kao, je li vama ovo normalno? I onda smo zapravo krenuli od tog problema koje ono smo sami iskusili, koje nama oduzeo puno sati. A jeste bili u fazonu, čekaj, kako ne postoji rešenje za da. Ovo, jesmo mi ludi? Mi smo bili prvi godinu i po dana, sigurno, jesmo mi ludi. Jel ovo nikome ne treba, jel smo mi jedini kome treba rešenje, alati koji inače postoje već ono, desetinama, decenijama, da ne kažemo, skoro ono kao ne postoji, kao nikome ne treba, niko ne traži, ali nekako smo bili istrajni u toj misiji, znaš, kao mora da treba ljudima ovo, i onda smo zapravo krenuli da dobijamo mušterije i veoma pozitivan feedback, znaš, i ljudi su bili kao, ovo mi spašava brda sati dnevno, i onda je to nama bila konfirmacija da smo možda ipak na dobrom putu. A koliko vam je trebalo vremena za tu prvu verziju neku koju ste mogli da prodate? Da prodamo? Pa da neka funkcionalna, da imate test korisnike. Pa, sad ako malo se vratim, to je 2018. Nama je trebalo par meseci da mi dođemo do nekog inicijalnog prototipa. A čekaj, ste radili u to vreme nešto ili osim toga? Jasno. Mi smo nakon izlaska iz GoDaddy-a, mi smo prešli i tad smo i mi ulazili u blockchain kroz firmu MVP Workshop. Kod Bilajc. Tako je. I onda smo mi tu prešli, ali ovo je bilo ono, upored da smo razvijali Tenderly. Je li moglo to da funkcioniše? Kako ste to uspjeli? To jest, vidim da je moglo, ali kako ste namestili da funkcioniše i u firmi da radite i da razvijate svoj startup? Pa, bilo je naporno u neku ruku. Mi smo imali, shvatili smo da će to biti jedan od izazova prilikom razvijenja, to je pokušaj razvijenja, tada je bio pokušaj Tenderly-a i shvatili smo, ono, ako hoćemo da budemo all-in, jedna od prvih stvari koje treba da uredimo jeste da iznajmimo kancelariju. I tako da smo mi odmah iznajmili kancelariju i ono, uporedu smo, aj kažemo, imali dve kancelarije, jednu koju smo išli kad smo radili za MVP workshop i ovo drugo je bilo ono za nas, za Tenderly, gde je kao plan je bio, znaš, pre posla, ako ono, ustanemo 6-7, da dođemo na posao, pa kao posla onda idemo u MVP workshop, završimo i onda vraćamo se u kancelariju i nastavimo da radimo. I sad kao, jesmo to radili jedno vreme, ali to nije baš... Jeste imali život? Pa nije baš skalabilno, znaš, mislim, pogotovo ono, nismo toliko ispunjavali ustajanje u 7, barem neki, ja među njima, i onda, znaš, ono, dođeš 7 ujutru, teško ti je, i onda smo shvatili da nije, onda možda više nismo išli ujutro, onda samo uveče, pa onda vikendi, i ono, znaš, to je bilo ono, fluidno, nije bilo striktno definisano. Zanimljiva situacija za tu kancelariju, da ispunjavate onaj uslov da ste počeli iz garaže. Aha, da. To je... To je bila kancelarija ili garaža sad? Pa da, to je bilo, mislim, mi smo je videli tako kao kućica u dvorištu, ono, između zgrada.
Ove, i mi smo tako videli, pošto ono, vidimo neonska svetla, sve je sređeno kao kancelarija, ima neka kuhinjica, ima jedan WC, mislim, to je soba od 30 kvadrata. Ove, i onda smo mi bili u fazonu dobro kućica u sred. I trebalo nam je nekoliko mjeseci ove, dok nismo u tom dvorištu izbacili kao sto i stolicu i gledamo, sedimo i nešto kao gledamo i gledamo, pošto ima ogromna kapija. I sad kao mi gledamo, čekaj, što je ovolika kapija, ali kao stara je zgrada, pa kao možda ono, fancy, ogromne kapije, ali onda vidimo da ima neki putić asfaltiran koji sve ide do ono, naše kancelarije i mi kao gledamo, pa kao što ovo ima kapu, pa čekaj, ovo je pre bila garaža, pre. Znaš, ono, shvatimo da je to kutija, tako da ono, iako nije standardna garaža, mi se malo ove, šalimo. Kao i mi smo iz garaže. I vi ste krenuli iz garaže. I koliko gurate? Mislim, cringe, ali... ali dobra priča, bar. Koliko ste dugo nastavili da peglate taj tempo? Malo firma, malo startup, malo firma? Pa godinu dana smo izdržali. Taj tempo, mislim da na kraju ono, moralo da se preseče, pošto nije bilo dobro niti fair, ni ono po trenutnom poslodavcu, niti po, aj kažemo, tenderlio nešto što hoćemo i bio je taj neki preokret je bio, pošto smo mi i dalje učestvali na hackathonima, to je bio neki izvor novca kojim smo ono isto finansirali. Pa da, dobro, imali smo i plate naravno, ali onda je se desila Startup Akademija gde smo osvojili nagradu zajedno sa još jednim startupom Štreber, podelili smo nagradu i dobili 10.000 evra i sad ono, tih 10.000 evra ne znači toliko da ti možeš sad kao, ne znam, 5 mjeseci da guraš, mislim možeš, ali tad nas je bilo dosta, tako da nije baš da smo mogli toliko dugo, ali je bio ono znak, e, ajmo sada da ono, presečemo. I onda smo tada odlučili da ono, se posvetimo full time Tenderliju, ono, to je više bila ona varnica koja nas je pogurala ono, napred. Da li ste otkaz tada? Pa, da. Mislim, mi se malo šalimo da smo mi HR nightmare, pošto ono, dolazimo u čoporima, odlazimo u čoporima, ali da, to je bila ono, varnica kojim smo krenuli i to je bilo jun 2019. i ja to tada smo... E, ste imali vi u tom trenutku, znači ok, ima tamo stabilne plate, sve super, i vi napuštate to da biste radili u startupu vašem, jeste imali još neku validaciju osim te što ste pobedili na tom hackathonu? Ne znam, da ste imali korisnike ili ono, da kažete... Imali smo ono, ne mogu kažem sad solidno, ali imali smo ono, nezanemariv broj ljudi koji su znali za nas, koristili našu platformu na dnevnoj bazi. To nam je možda bio jedan faktor naš, ako neko da svaki dan dolazi i koristi nas. Mislim, pre svega mi smo ono, tada bili alat za programere i ono, neko ko razvija na blockchainu tada, ono, koristi nas na svakodnevnici skoro, jer smo ono, esencijalni alat bili za njega i to nam je bila na jedna validacija. Drugo je, mi smo dosta išli po tadašnjim blockchain konferencijama koje su bile, dešavale se u Parizu, u Berlinu i onda mi odemo tamo i ima jedna ono, specifična stvar kada odeš i ono, imaš svoju majicu kao startup i neko te prepozna i kao kaže ti, e, kao znam za vas, kao hvala vam. Znaš, kao, ja mislim da je taj osjećaj je nezamenljiv, znaš, to toliko znači, mislim da su ono, to stvari koje su nam hranile instinkt. I šta se menja? Vi krećete full time da radite u startupu, šta su prve neke promene koje si video, primetio, ti radikalni neki potezi? Šta radite ceo dan sada? Pa sad ja mislim da je bilo ono dosta uzbudljivo i neizvesno, jer ono, odjednom sad smo samo mi, sad, to je to, znaš, nemamo više plate kojima možemo da ovo izuramo i onda, znaš, moraš i da razmišljaš o, aj kažemo, preživljavanju na taj način. Zanimljivo je, mi smo nastavili hackathon kao vid preživljavanja. Tako da, ono, promenio se mindset dosta, znaš, ono, i ono, po ceo dan si, sad si ono all in, mislim da je ono, to je bio najveći shift i onda mogli smo da budemo stvarno 100% prema tome posvećeni da na taj način razmišljamo. To je ono što je najviše značilo u toj fazi gde smo bili, to je najviše značilo da je naš
100% naše pažnje, briga, stresa, čega god je u stvari bilo usmereno ka tome. Šta je bio najveći izazov u tom periodu kada ste dali otkaz i narednih nekoliko mjeseci? Šta mi je zadavalo one glavobolje, ako je bilo toga? Bilo je dosta glavobolje, ali mislim da je bilo ono kako, ovo je super ideja. Programirati alati možda tada nisu toliko bili ono nešto od čega što možeš da živiš, znaš. I kad smo, pošto smo tada i bili u nekoj, aj kažemo, inicijalnoj fundraising modu, znaš, znali smo da treba da se ide tom nekom rutom, da je to može da bude jedan validan način, ako gledamo imaš bootstrap ili VC. I, znaš, VC-evi su uvek rekli, to je investitori kao, pa to vaše ne može da se monetizuje, ne može da se zaradi, i mislim da je to bio jedan ono stresova, bio kao, ili, znaš, ili ćeš da dobiješ novac od investitora i onda ćeš da dolaziš polako do biznis modela i da ga razviješ, ono, ti imaš dobru ideju, imaš ono, validaciju, MVP, i onda kao želiš da dođeš do tog product market fita, ali ono, mi smo u tom trenutku shvatili da mi još nismo zreli da dignemo investiciju. To je možda bila eto jedna od skupljih i bolnih lekcija, ali ono, de facto nismo bili dovoljno zreli, niti smo znali šta hoćemo, kako hoćemo, šta bi s time radili. I onda je bilo ono izazov, ok, sada ono, ta ruta je odsečena, mi moramo da krenemo da zarađujemo od ovog proizvoda. I kao, šta je potrebno da bismo to uradili? I na kraju ispostavilo se da je sve što je bilo potrebno jeste, pošto smo već akumulirali do tada ono, solidnu količinu korisnika i firmi koje nas koriste. Oni su besplatno koristili. Da, besplatna tada. Platforma je sve vreme, tada već godinu i po dana, bila skroz besplatna za sve ljude. Nismo ništa naplaćivali i onda smo bili kao, ajde da probamo da naplatimo. Ispostavilo se da sve što smo trebali da uradimo je da pitamo. Mislim, nije baš toliko lako, ali ono, izbacili smo nešto, stavili smo cenu na to, rekli smo, ovo je i dalje jedan dobar deo, i dan danas Tenderlya je besplatan, koji mislimo stvarno da treba da ostane, jer ono, želimo da vratimo nešto zajednici što stvarno potrebno i nema poente zarađivati na tome, ali kao, ovaj deo želimo da naplatimo i kao, znaš, bili smo dosta nesigurni u sebe. Šta će reći ljudi? Šta će reći, da li će ljudi prestati da nas koriste, da li ćemo da propadnemo zbog ovoga, znaš, to su neki stresovi koji ono, potajno leže u tebi, ali ispostavilo se da čak nije bilo ono da smo mi jurili ljude kao, jel bi platio ovo, nego smo samo limitirali jedan deo, stavili cenu i ljudi su sami krenuli da plaćaju. Kako ste odredili tu cenu, jeste? Šac metoda ili ste gledali kao? Pa, gledali smo donekle, ali to je više bilo ono kao, nama ima smisla da ovoliko naplatimo, što i opet za software nije bilo malo. Naša inicijalna tačka je bila $500 mesečno, što ono kao kad razmišljaš da plaćaš, i jeste i nije. Znaš, za startup je to sve, za neku firmu ogromnu to je ništa. Tako da smo onda tu dobili validaciju, hej, ljudi su spremni da daju, ono, bez da smo imici imali $500, i to je se širilo, i onda znamo, ono, sećamo se. Kada je stigla ta prva narudžbina. Da, bila je prva, da, prva narudžbina samostalna koja je stigla, pošto je prvo bilo nešto ručno, znaš, na početku je bilo ručno, ono, aj mi izdamo neku fakturu ili ne znam, nekako uspemo da naplatimo tu uslugu, a onda kad smo integrisali sistem za naplatu i ta prva uplata, znaš, ono, $500, ono, konfete. Idemo, žurka. Pa da, i dosta dugo, ono, mislim, dosta dugo i dan danas ono, slavimo kad dobijemo novog tog korisnika, jer opet to neka validacija i ono, baš je uvijek je ono bilo kada stigne taj mail, prošla uplata, znaš, yes! To je to. I to je ono što je bio ono, gorivo da i što nas je motivisalo. I došli ste do toga, šta su rekli programeri, ok, to je za firme ok cena, međutim za neke preduzetnike koje su solo pojedinci, njima je to malo više, ili tako bilo? Pa jeste, i to je naravno ono, treba slušati šta ti govore mušterije. Mislim, jedna od isto dosta bitnih lekcija koje smo naučili u Devani jeste da
ti maltene skoro ceo proizvod možeš da izgradiš od svojih mušterija ako slušaš šta su njihove potrebe. I, na primjer, u Devani to je krenulo tako što su oni nas, znaš, nije imao kao da imaš, ne znam, podršku, ovde su inženjeri. Na primjer, onboarding proces u Devani je izgledao tako što svako provede 2 nedelje u podršci. Da razumeš zapravo koji, ono, šta radiš, kome rešavaš problem, koji su njihove muke. I to je ono neki mentalitet koji smo mi ono tada naučili i onda primenili kod nas. Dosta smo slušali mušterije i imali smo te feedback loopove da ono, slušamo šta njima potrebe, šta su im potrebe i vratimo im i to se onda uzvrati lojalnošću i tako što ti ljude koriste ili kažu, na primjer, ne toliko retko nam se dešava da neko nama dođe i kaže, pa znaš kako, cena vam jeste visoka, možda vas ne bi plaćao, ali iskreno, ono, tu ste, slušate, ono, slušate nas i izbacujete stvari koje nama trebaju veoma brzo, nije ono, znaš, kažeš, e, treba mi ovo izađe za 2 godine, nego ono, kao izađe u roku od par dana. Tako da je taj neki orijentacija ka mušterijama zapravo bila jedna od značajnijih stvari u vezi naplate i da se vratimo na to kad su nam rekli je $500 je malo puno, onda smo, znaš, naravno izbacili nešto što je ono manje, što ima smisla tim ljudima koji su pojedinci, a da je koštalo manje. I onda su i oni krenuli isto samostalno tako da dolaze i eto. I dan danas ono, svi... Jesu glavni kanali bili generalno preporuke o tim i ti ljudi iz tih zajednica koji su širili međusobnu reč? Kako ste dolazili do tih ljudi? Jeste imali neke namenske ono, kampanje, evo sad ćemo mi da... Ne, nismo imali, to je ono, naravno, pošto smo sva četvorica inženjeri, naša ekspertiza u tom delu, kažemo, biznisa, marketinga je dosta slaba i nismo ništa radili na tom polju, već je ono nekako bio taj efekat mreže, znaš, ljudi preporučuju jednom drugom i to je samo ono krenulo na taj način da se širi i da... ono, svaki dan dolaze novi ljudi, a mi ništa ne radimo po tom pitanju proaktivno, gde mi uvek sebi kažemo kakvi smo mi pajseri, kao ako ljudi ovako, ono, ovim tempom ljudi dolaze, kao šta bi mogli kad bi se zapravo, ono, iscimali malo oko ovoga. I koliko vas je bilo tada u toj fazi kad ste već krenuli sa korisnicima koji plaćaju? Tada nas je bilo 4. Niste se još širili? Nismo se širili, samo da vidim... Ja mislim još, to je bila 2020. godina, da. Te godine, zapravo te godine smo dobili prvo 3 zaposlenih. Ono, pa kako smo krenuli da naplaćujemo, tako smo odjednom, ono, došli su prilivi i ono, postali smo profitabilna kompanija, znaš, to je bio možda ono, prvi trenutak, ček, mi smo profitabilni. I to je ono baš bio... Možemo da širimo. Prvo je bila profitabilnost, onda je bilo koja je, ajmo da uštekamo dovoljno kinte, jer ono, opet, nama je stres, prvi put ćemo u životu mi biti poslodavci. Znaš, ti nekoga hoćeš da zaposliš i, znaš, nije ti baš sve jedno da kažeš, e... Mi radimo 3 meseca, pa... Da, znaš, kao, e, aj dođi kod nas, radi, sve super, ono, mi smo startup, a da dođeš za 4 meseca, kažeš, e, pa znaš kako, ipak ne. Znaš, nama je to baš bio jedan... Isto, ono, velika frka nam je to pružila i onda smo pre svega hteli da imamo ono, dovoljno u banci da možemo da zaposlimo te ljude i ono kao da sve propadne, znaš da mi možemo minimum još 10 meseci da izdržimo dok ono, se ne oporavimo i sve, znaš, to je neki bio kriterijum. I onda sledeći cilj je bio da dođemo dotle i kad smo došli onda smo shvatili, je, možemo još 3 ljudi da zaposlimo i u tom trenutku se nam se... prvi 3 zaposlenih. Na kojim pozicijama, šta su radili? Sve inženjeri. U tom trenutku smo bili firma od 7 inženjera. Što je bilo dosta zanimljivo. Nula drugih rola, sve ostalo smo nekako se ili snalazili interno. Znaš, svako po nešto zna da radi, znaš, sporedno, ne znam. Ja sam uspeo... Kako ste izdelili to... Vi ste svi kosnjevači, kako ste izdelili sad ko će da bude direktor, ko će da bude operativni, je li bilo potrebe uopšte kad je bilo vas 4, kasnije sa 7 ljudi, kad pa, mislim, je to došlo? Ali mislim, pošto smo ono,
prethodno tome dosta dugo smo radili svi zajedno i ono, znali smo se na pamet i nekako smo se već ono, kroz našu karijeru podelili ko ima ekspertizu za šta, tako da to nekako došlo prirodno. Ono, ko će, ne znam, da se više bavi dizajnom i kako izgleda aplikacija, ko će više da se bavi blockchainom, logično, ko će da postavlja infrastrukturu, znaš, i nekako te stvari su ono, došle prirodno i svako ima neke afinitete ka nečemu sporedno, znaš. Bogdan je, aj kažemo, preuzeo taj socijalne mreže i marketinški aspekt koji ne vidi koliko god slabio, naš Bogdan je tu je imao ono, ekspertizu. Eto, za mene je bilo to da sam imao neke afinitete prema organizaciji, operativi od financija tadašnjih i sve, tako da ono, tako smo i, nikad nije bilo pitanje, e, kako šta, nekako baš sve je teklo prirodno. U tom trenutku zarađujete, kakvi su bili planovi, ćemo mi sad to da nekako skaliramo, ne treba nam investicija, mi ćemo da guramo tim putem, šta ste tada razmišljali? U tom trenutku smo razmišljali kako da proširimo tim, jer smo i, ono, zašto smo bili sami inženjeri, zašto smo videli toliko posla. kao želimo još ovoliko stvari da uradimo. I onda smo gledali kao, ok, kako da dođemo do sledeće tačke, znaš. Shvatamo da nam treba marketing, treba nam dizajner. A šta je ta sledeća tačka? Pa, to je opet... Funkcionalnosti nove ili... Ne, sledeća tačka je iskreno bila financijski, znaš. Uvijek smo gledali kako financijski dođemo do sledeće tačke, da možemo da, ono, da budemo profitabilni i da smo sigurni da možemo da izdržimo taj rast. I onda je bilo kao, e, ajmo da nađemo osobu za marketing, da nađemo dizajnera, da nađemo još jednog inženjera. I mi smo 2020. do kraja godine došli do te tačke i onda smo kao, e, od 21. Kao tražimo aktivno ove role. Međutim, u tom trenutku nam je prišao jedan investitor, odnosno Point Nine Capital. Gdje mi je prišao, ovdje došao ili? Ne, sve je bilo online. Ovo je era, kažem, digitalnih investicija da se sve radi preko Zooma, ali oni su nam prišli i mi smo sa njima pričali, aj kažemo, godinu dana ranije, to je ono, kažem, imali smo prvu fazu kad smo kao dizali investiciju i shvatili da nema smisla. I oni su tada nas upoznali, videli su gde je aplikacija tada i, na primjer, ono, pošto smo mi tada presekli i rekli nećemo se baviti investicijom, znači moramo da razmišljamo o firmi, o startupu kao biznisu koji treba da postane ono, izdrživ. Tako je naš ono, mindset se promijenio i tak, ono, postali smo profitabilni, bili smo bootstrap kompanije i onda su oni ono, prišli nama posle godine dana i ono, ajmo rekapitulaciju godinu dana. I oni su bili, aj kažemo, ono, dopalo im se to šta se desilo između dva razgovora i oni su ono pokrenuli tu priču, hej, jel ono, razmišljate možda investiciji tada i to je nas nekako podstaklo, hej, jel možda sad trenutak da opet razmislimo investiciji i u tom trenutku smo imali drastično drugačiju i bolju sliku zapravo zašto radimo investiciju i šta možemo da uradimo, šta su nam sve mogućnosti, koji nam je plan, koje su te mogućnosti, šta nudi ta investicija? Prvo pitanje, taj investicijni fond koji je hteo da uloži, to jest koji je uložio, je li on nudio samo novac ili su imali tu ekspertizu u tom polju, znači blockchain, nešto slično vašem proizvodu? Pa oni su uložili u neke kompanije koje su bile u blockchainu već, što je definitivno bio za nas jedan ono, plus za njih, zato što kao ne gledaju i nisu bile kripto, pošto je veoma bitno da razlikujemo kripto i blockchain. Ovi nisu bili investitori koji su ušli u kripto, pa kao hoće novac, nego su uložili u kompanije koje su uložili u tehnologiju blockchaina. I to je definitivno bio jedan od pluseva, ali nekako kroz razgovore sa njima smo upravo došli do toga što si rekao, da nije samo novac što nude, nego ekspertiza i ono, kažem, četiri inženjera, u tom trenutku sedam, svesni smo da tu ima
jedan širok spektar stvari koje mi apsolutno ne poznajemo. Nemamo znanja. Koliko god mi čitali knjige, blog postove, čak i sami preležali te dečije boginje, ne možeš ti to tek tako da zameniš. I ono što svesno smo ušli sa tim procesom jeste bilo, mi mislimo da ovi investitori mogu da nas isprave. Mislim, isprave u kontekstu, mogu dosta da nas nauče, mogu da nas spoje sa ljudima, mogu da nam pomognu u sektorima koji mi znamo da smo slabi i koji su nužni da bismo mi išli dalje. I tako je i cijelo to pokrenuto kad smo razmišljali o investiciji. Znači, šta sve mi možemo da izvučemo? Ok, novac je jedna stvar, ali novac postaje sekundaran, ako ne tercijalan u tom smislu, jer ono... Kako da ga upotrebim ili... Pa da, ali džabe tebi novac ako ideš samo onaj da ga potrošim. Znaš, moraš da imaš i neki plan opet šta, kako ćeš da razvijaš biznis pored toga. Tako da to je bio ono trenutak kad mislili smo i sad smo zreli da odredimo investiciju i ispostavilo se da... Koja je to investicija? Ta prva investicija, od koliko je bila? To je bila seed runda koja je bila u iznosu od 3,3 miliona dolara, ajde, sad, da se prešao tamo, ali je bilo određeno u evrima, pošto je to evropski fond. I to je onda smo posle toga i svakako osobe koje smo hteli da zaposlimo, smo zaposlili, ali još par ljudi. Inženjeri sve ponovo? Ne. Tad smo, krenuli smo najzad da... Šta ste zaposlili? Bilo marketinga tu nekog ili... Zaposlili smo prvu marketing osobu, zaposlili smo operacije, zaposlili smo, moram priznati, još inženjera. I onda smo malo krenuli, posle toga je došao i project manager, tako da to su sve stvari koje smo shvatili kako smo mi bez ovoga, znaš, radili, i business developer, znači to je, i onda se tu formirala ta neka inicijalna ekipa koja nije bila samo inženjer. I onda smo naučili šta sve možemo da radimo i tako smo napravili jedan ambiciozan plan. Šta sad možemo da uradimo sve sa proizvodom i da širimo vidike. Koji su bili planovi za tu investiciju? Glavni neki. Kako ćemo mi to utrošiti? Ok, širimo tim, marketing, u to vreme ste vi već, da kažem, zarađivali, imali ste korisnike koji su rasli. A šta je bilo glavni game changer za tu investiciju? Šta će da promeni toliko radikalno? Da nas ubrza ili nešto treće? Da razmišljamo veće. Mislim da je to primarno i dok razgovaraš sa investitorima, to su ti board call-ovi i sve, nekako te tera da razmišljaš big picture. Šta je to veće? Koliko je to korisnika? Nije to broj korisnika, već koji impact, šta možeš da uradiš, šta ti kao proizvod, kao firma, znaš, i u našem slučaju je bilo, naša misija od starta je bila da pomognemo ljudima da lakše i brže razvijaju na blockchainu. I želimo da blockchain kao tehnologija postane dostupnija, samim time i više korišćena. I u tom trenutku, mi imamo jedan alat koji smo sada razvili, koji radi taj posao, ali kako to sve može bolje, koja je ona šira slika. I to nam je pomoglo da formiramo taj neki prvi plan, tezu koju smo hteli. Nama je seed runda definitivno bila, želimo da dokažemo da mi možemo da krenemo da pravimo tu neku infrastrukturu za pravljanje blockchain aplikacija. Kada krećeš da se baviš blockchainom i razvijaš aplikaciju na blockchainu, mi smo ta infrastruktura i temelju od kojih ćeš da kreneš da praviš svoj proizvod. I onda to je pokrenulo je to razmišljanje. Koliko ste dugo koristili tu seed rundu dok nije došla sledeća? Koliko je tu prošlo? Koliko smo je dugo koristili? Mislim, koristite i dalje, ali dok nije došla nova investicija, koji je to period? Minus jedan mesec. Da, zanimljivo jeste, pošto ceo taj proces je bio malo odužen
zbog administrativnih procesa u APR-u. Hvala APR-u. Taj period od kad ste ušli u pregovore, pa dok ste... Pa mi smo završili, mislim, završili, to ide proces taj due diligence, gde se, ono, sve što si ti rekao, ja zarađujem ovoliko, ajde, ajmo mi da proverimo, naravno, da ne ulažu slepo. I to je ono bio proces koji je završen kroz mesec dana, ali onda je bila administracija ono, sa svom papirologijom i zbog, dok se ona nije završila, mi nismo mogli da dobijemo taj novac. Koliko je to vremenski? 6 mjeseci? 5 mjeseci. 5 mjeseci. Baš je bilo ono bolno. Ali mislim i dalje smo mi bili profitabilna kompanija. Znači, mi smo imali pare, imali smo naš štek novca i kao nije bili frka, smo... Nije frka, da. Nije frka, tako da smo mi ono zvanično završili ovaj... rundu, dobili smo novac, uplaćen nam je na račun, sve, ali u tom nekom među periodu prišao nam je isto investicijni fond Accel. Znaš, i kao, hajmo da vidimo, kao, gde ste, hajde da se upoznamo i sve. I, ono, i sa njima su isto bili razgovori i onda su oni bili isto mišljenja kao, pa mi mislimo da ste mi možda malo ono, korak ispred nego što mislite vi. A vi ono, a to je to. Pa opet je bilo ono kao, da li smo, znaš, prvo je bilo, pa nismo, znaš, kao nismo mi još na tom nivou, ali onda je opet, samo je poenta ono razmišljanju, think bigger, onda su i oni nas poterali da kao razmišljamo, pa čekaj, ako bismo ovo uradili, šta bismo tada mogli da vidimo, i onda kao, ko je portfolio kompanija koje imaju, mi kao, ne znam, mi prodajemo programerima, Accel ima ogroman portfolio kompanija koji rade slični market, znači isto su programeri, znači znaju kako da u tom marketu uspeju i kao čekaj pa mi možemo da iskoristimo svo to znanje, to su firme koje ono kao kad si programer ono ti koristiš te alate i ono to su čak firme za koje bi ti radio, znaš, i onda kao ti odjednom imaš pristup i njihovom znanju. I onda nas, to nas je opet poteralo, kako još dublje, ono, još više možemo da proširimo naše vidike i onda smo krenuli sa njim u razgovore i shvatili, i dosta, ono, dosta nas su nam se dopali kao investitori i oni, na primjer, jedan deo procesa je isto bio da ne samo što oni tebe proveravaju i imaju reference kolove, nego... oni daju i sebe kao za referencu, znaš, pričaš sa svetskim kompanijama i kaže, ono, gde možda ih pitaš kako je tebi Accel pomogao, znaš, zašto je tebi bio, i onda ti oni, ono, potpuno iskreno, jer ti ljudi na kraju dana nemaju agendu, to je ono, jedan founder drugom founderu priča i kao stvarno kaže, nama je pomogao u ovome i značilo nam je zbog ovoga, i eto, tako je došla druga investiciona runda serije A. Koliko? Ključno pitanje. To je 15,3 miliona. 15,3 miliona i to se desilo, mi smo potpisali tu investiciju 7 dana nakon što su nam pare legle od prve investicije, tako da je bilo ono, legle pare, 7 dana, potpisali drugu i vraćamo se nazad u proces due diligence-a. Tu je bila neka torta samo da, je li bila neka torta, tu sam dojavu dobio. Torta? A, da, jeste, da, Excel nam je bio jedan trenutku poslao kolačić. Da su uzeli adresu? Da, našli su nam adresu na... Pa mislim, bilo je na internetu i onda su nam napravili, mislim, bilo je slatko, napravili su kolačiće kao Accel plus Tenderly, tako da, zanimljivo. Uglavnom, da, i onda ušli smo u taj večiti proces due diligence. I koliko je sad to, da se to bar nešto ubrzalo, da kažem, sad taj proces nije više 5 mjeseci, ne već... Koliko... Ne, ne, tad je već bilo, ono, postavljena je struktura, sve, sa te pravne strane i administracije, to je onda drugi put je bilo dosta lakše, još pogotovo što je bila runda uz rundu, nije tu nešto bilo previše novih informacija koje je moglo da se desi, znaš, i onda bilo je dosta brže. I sad, koliki je to rast, koliko je to sad ubrzalo kad gledaš, znači, te investicije, ta druga investicija... Ili ajde još bolje pitanje, to kad pričamo sve da razmišljamo veće, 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 koliko je tu može još više da se razmišlja?
Jeste došli do nekog ono limita, ok, mi smo razmišljali sad do ovde, ok, prva investicija, bam, ajde, širimo to, sledeća investicija, širimo još više, dokle ovo? Pa, ajde, ako krenemo, pošto mi smo za prvu investiciju moraš da smisliš neki plan, znaš, kao koliko ljudi želiš da imaš do, ne znam, 18 meseci ili 24 meseci, u tom našem slučaju to je bio plan za 24 meseci, znaš, kako ćeš da trošiš taj novac, šta sve želiš da postigneš u tom periodu i ono što se desilo, evo sad, u retrospektivi, mi smo samo uzeli tih dve godine i kompaktovali u jednu godinu manje. Ove, znaš, to, u tom smislu nas je dosta ubrzalo, na primjer, za nas je bio plan da dođemo do 28 ljudi u firmi posle dve godine od seed investicije, mi trenutno smo na 34. Znaš, role i, na primjer, pozicije o kojima smo tad razmišljali, znaš, ono, kada vidimo sad plan šta smo mi mislili da će nam trebati, apsolutno nema veze sa time šta mi čak danas imamo u firmi, jer smo, ono, shvatili da nam treba da zapravo neke dosta drugačije stvari i razmišljanje je dosta tu promenjeno na bolje, naravno. Je li bilo to ono uslova sad, je li potrebe u stvari da se neko seli u Ameriku? Je li Andrej otišao u Ameriku ili ide? Ide. ide. Šta to znači to? Pa to znači, čemu će to doprineti? To je jedna stvar koja nam je serija konkretno značila, jer opet to je ono, to je, Accel je američko-britanski fond i shvatili smo da u Americi postoji jedan ceo spektar znanja koji nije prisutan trenutno kod nas u zajednici. Konkretno to ide od marketinga, business developmenta i nekako te više stvari, konkretno još isto taj developer relations. Znači, to su neke stvari koje su dosta više razvijene u Americi, jer to ono, odatle je kao silikonska dolina i to je sve krenulo i tu se sve razvijalo, nekako je sve do nedavno, pogotovo sad korona je to radi na tome da se to malo distribuira, ali svo to znanje je nekako bilo lokalizovano, naša ekspertiza je bila tamo i dalje jeste. I kroz razgovore sa portfolio kompanijama Accela, znaš, shvatili smo da stvarno postoji dosta znanja koje nećemo moći ovde. Moći ćemo mi da nađemo ljude ovde koji će, ono, imaju potencijal da to, ali ne postoji prethodno znanje ovde. I onda smo shvatili da zapravo želimo da idemo u Ameriku i da ceo taj talenat i ono, spektar znanja otključamo manje više i da ga odatle dobijemo i onda sa ciljem da na kraju dana i to znanje uspemo da prenesemo i u ovaj ekosistem ovde i da to znanje krene da se širi ovde. Koliko su pored tog znanja bitni kontakti koje možete tamo da ostvarite i da napravite? Pa, da znači vama za vaš biznis? Pa, mislim, u kom smislu? Za mušterije ili? Pa i za mušterije, i za sledeće investitore, i za partnere, i za... Pa sigurno da, mislim, i za sledeće investitore ti nikad ne prestaješ da razgovaraš sa investitorima, ne samo svojim aktualnim, naravno, s njima stalno komuniciraš, ali i sa budućim. To je nekako uvek otvorena tematika gde ono, pričate, razmišljaš o sledećem koraku uvek, i održavaš odnose. Ali znači, opet ono što sam rekao, spajanje sa tim drugim kompanijama do kojih ti nikad ne bi došao. Ima brdo firme i stvarno kako ćeš ti doći do CTO-a neke kompanije i da ga pitaš kako vi rešavate, ne znam, ove probleme organizacijalno ili inženjerski, tako, to su ono nedostižno i taj kontakt dosta znači. Tako da ono, i već smo videli plodove toga gde Andrej je čak i bio u jednoj poseti u Americi, našao se sa još jednim direktorom firme i naš, pričali su o nekim problemima. Mi imamo problem, ne znam, sa brandingom, naš, ne znamo kako najbolje, kako ste vi imate dobar brand, ono koji služi programerima, kako ste oko toga, znaš, to nije baš toliko
iako zvuči, nije baš toliko lagano. I on kao, znaš, može da ti preporučim, mi smo radili ovo, na primjer, radili smo sa ovom firmom, ajde spojit ću te. Znaš, to su, ima brda takvih sitnih priča, ali u totalu to dosta znači. Ti si prava osoba da te pitam za on uticaj blockchaina na svijet. Da li može blockchain da promeni svijet? Imaš jedno zanimljivo razmišljanje. Znaš, svi pričaju sad o tome, sad i kriptovalute su dovele do toga da svi ono pričaju blockchain, pa to će, ajmo da ugradimo šolju, ajmo, to će promeniti sve. Šta ti misliš? Pa, naš četvorica od starta nekako nismo uvijek verovali, mislim, ušli smo u blockchain kao skeptici, barem nas trojica, ali ono, s vremenom smo shvatili zapravo. I mislim, razlog zašto ovo radimo jeste da smo shvatili ono kakav impact može da napravi, ali nikad nismo mi bili skroz prodati na ideju da to treba da zameni sve, da ne znam, svaka aplikacija koja danas postoji treba da postoji na blockchainu, pošto je to i bila jedna faza, kao ne znam, ako postoji dating aplikacija ovako, sad treba da bude dating aplikacija na blockchainu, ne treba sve da koja bude. Koja pojenta? Pa, mislim, nema pojentu prebaciti sve, mislim, iz nekih ideala kao sve je transparentno, sve je javno dostupno, da, i kao ne postoji zla korporacija koja može da manipuliše mojim podacima, koje jesu bitne stavke, ali ne treba, nije svaka stvar bitna, znaš, neke stvari nemaju potrebu, nema ni biznis, niti realne potrebe. Tako da mi nikad nismo bili ubeđeni da blockchain rešava sve probleme ovog sveta, ali da ukradem od Bogdana. Mi verujemo da blockchain može da reši 5-10 ono, posto problema koje postoje na ovom svetu, ali tih 5-10% imaju drastično veliki impact. Znaš, nije ista srazmera i naš ono, kako mi vidimo blockchain jeste da on može da tih 5% radi i rešava veoma dobro. Ovih ostalih 95%, mislim, razvili smo cijel jedan sistem oko interneta i svega, znaš, ne treba to srušiti zato što treba sve da bude na blockchain. Je li to sad tranzicija web 2, web 3? Šta nam donosi web 3? Znači, svima su puna usta, sad se priča o web 3, to će sad da bude revolucija, nakačite se na nju. Šta nam donosi neke promjene za obične ljude, da kažem? Pa, donosi dosta stvari, mislim da još nije kristalno jasno definisano ono kao šta sve može da bude konkretno, evo ne znam. Sada su iskočili NFT-evi, znaš, kao jedna stvar koja je ultra popularna i svi skaču NFT-evi, to NFT-evi neće, mislim, ja barem, pronaći će svoju svrhu, ali neće biti ono ovoliko popularno, drugo ono što je, ajde kažem... Pa on će pući. Pa... Je li naduvano sad, realno, kad yes. Te gledaš? ne, ako gledamo, preduvano je, ali, znaš, onda decentralizovane financije, to je onda drugi najveći sektor trenutno kako se koristi blockchain, da su financije više dostupne pojedincima, firmama, kako se prebacuje novac, to su stvari koje opet čekaju regulacije u neku ruku, ali... Znaš, olakšavaju, skidaju neke frikcije, neke stvari su transparentnije, ne znam, od primjera radi praćenje prljavog i korumpiranog novca na blockchainu je malo lakše, znaš koji novac je došao od sumnjivih izvora, tako da ima on brda primjena koje može da reši ono, da transparentniji budu neki podaci i sve, tako da još ćemo mi videti, ali definitivno ima jaku mogućnost da napravi veliki uticaj. A kriptovalute, kako si tu stava? Pa, opet kriptovalute kao, mislim sad, podeljeni su i ono što je bitno, ono, dosta ljudi misli da je blockchain jednako kriptovalute. Nisu, znaš, kriptovalute su samo neke stvari koje su stvoreni koji za prenos vrednosti. Sad, koja je vrednost koja neka kriptovaluta donosi, to je sad diskutabilno, znaš, koja, mislim, ima dobrih, ima loših.
Tako da, ne, mislim, i pogotovo ako pratimo 2017. godinu kada je izbačeno koliko hoćemo kriptovalute, zbog čega je postalo sve poznato, jeste da su neki ljudi zarađivali mnogo para, neki ljudi su izgubili mnogo para, tako da ono, ima svoje imane, ima svoje prednosti, ali opet i smislen je koncept, samo što je možda u jednom trenutku bio zloupotrebljen. A to kad kažeš smisla sad koncept ima neku svrhu, jel to je ono što će u budućnosti da određuje vrednost tog, te kriptovalute, neka jasna primjena. Sada možemo da vidimo sad shitcoine, dogecoine, koji ne rešavaju nikakav problem, ne vide nikakvu svrhu u budućnosti da kaže, e, mi ćemo da radimo u budućnosti to, to i to, nego mi smo ovo napravili sad da napravimo kintu, ajde, šta misliš o tome? Je li to svrha, je li svrha ono što će određivati tu vrednost? Pa mislim, morat će da postane. Morat će da ima neku realnu vrednost. Zašto to dobija? Trenutno su to najviše, hajde kažem, neki marketinški ili strahovi da propuštanja, ono FOMO, ove, gde ono ljudi, hoću da uletim u ovo, Doge. Kao Doge skače, ajde sad ja uletim. Ne znam, Bitcoin je krenuo gore, ajde ja uletim. Ja znam da vrde ljudi koji ono kao videli Bitcoin skače, uđu u jednoj tačci i kao čeka, raste i onda samo padne, znaš. Tako da ima ono trenutke kada se zapravo loše ophodi i nema supstanca iza toga koja određuje koju tu vrednost, dok ima nekih valuta koje zapravo stvaraju neku vrednost i možeš da kažeš, zašto ovo vredi ovoliko. I mislim da će se kroz period to sve više i više iskristalisati šta vredi i zašto nešto vredi, što se već desilo. Ako gledamo koliko je bilo tih shitcoinova što su nazvani 2017. je drastično opala količina. U najavi sam spomenuo jednoroge. Šta misliš o tome? Da li ima potencijala? Pa mislim, ima... Pazi sad, ono, očekujem za nekih, ono, ajde sad da stavimo neki vremenski okvir, kad budete došli dotle, da se ponovo vidimo i da iščavrljamo. Ja verujem da možete da dogurate dotle. Za ljude koji ne znaju šta je jednorog, to su kompanije, startupi procijenjeni na milijardu, je li tako? Tako je. Pa, mislim kao, jeste, kažemo, jedan od stvari koje su moguće da se desi i kao, naravno, volili bi da dođemo do tog trenutka, a mislim da tu ima još brda kompanija koji su, aj kažemo tako reći, u trci za to koje, ono, ne znamo ko će prvi, iskreno. Pa dobro, ne mora ni da bude prvi, ali ajde da se dođe dotle. Ja se iskreno nadam da ćemo kroz narednih x godina krenuti da vidimo ne jednog prvog, ali da imamo, ono, već imamo neku licinu. Jesu sve iz oblasti blockchaina ili... Pa nisu. Ima dosta, ono, mislim, spominju se svuda, ali eto, Trikest i Orgnostik, neke koji bih ja naglasio, naravno, mislim, Orgnostik koji već ima track record od Igora, i mislim da se tu sad još pojavljuje nekoliko startupa koji će imati potencijal, znaš, ne mora da bude samo vezano za blockchain, mislim, ove dve firme nemaju veze nikakve, tako da, znaš, vidjet ćemo kako će to da ide. Baš sam sa Nebojšom pričao, pokazivam onaj s grafikom koliko ima startup u Srbiji, došli smo do toga da je velika šansa u tim tehnologijama, blockchainu, da Srbija ima nenormalno dobre i dosta takvih kompanija, znači, na blockchainu. Je li to neka šansa koju treba iskoristiti? Ok, nema mnogo startupa, ali smo u toj oblasti, da kažem, dominantni do nekog. Zavisi kako definišeš dominantni. Ono što je specifično za blockchain jeste da stvarno nema, znaš, kao što smo pre mogli da kažemo, većina tech startupa su usko locirani u dolini i kao centralizovani su tu. Ono što se vidi, mislim i po našim mušterijama vidimo, to je raštrkano svuda po svetu. Ono, Indija je, na primjer, veoma zanimljiv primer gde je rodilo se mnogo ozbiljnih i zanimljivih kompanija koje bi možda, da je ono,
kažemo, svet pre 4 godine i da se ne radi o blockchainu, možda bi bili u dolini u stvari, ali ono, po prirodi blockchaina i to što ne mora sve da se dešava uživo, korona je isto sigurno pomogla u neku ruku, oni su ostali u Indiji, zapravo, ne znam, imamo onda kompanije iz Irana, iz Malezije, Filipina i to, ono, ne neke firme, nego firme koje u svojim trezorima imaju nekoliko milijardi koji menadžuju, znaš, to je dosta zanimljivo. Tako da, što se nas tiče, mislim da mi imamo isto dosta nekoliko zanimljivih ono, blockchain firmi koje postoje ovde, koje se bave ili imaju proizvod na blockchainu ili se isto kao mi bave blockchainom, tako da vidjet ćemo i kako će se i to razvijati, ali definitivno imamo, kažemo, tu neku, nije prednost, ali potencijal, da. Koji može da se iskoristi. Kakav je bio doprinos zajednice vašoj ideji, koliko ste nalazili mentore koji su vam pomagali na tom putu, mm-hmm. kakvi ste bili po tom pitanju? I ti mentori kakvi su bili, jesu vam prilazili, jeste ih vi nalazili, jeste uopšte imali mentore neke na tom putu? Pa jesmo. Možda u tom trenutku možda nismo i shvatali koliko, ali sad ono, u retrospektivi možemo kažemo da jesmo zapravo imali dosta ljudi koji su nam pomagali i zajednica i se jeste trudila na neki način da nam pomogne. To je, kažem, neki naši početci su bili Startup Akademija, Google Launchpad koji se, na primjer, održavao u kancelarijama Nordeusa 5 dana intenzivnih radionica sa